Izgleda da je kraj Aleksandra Vučića mnogo bliži nego što bi iko od nas mogao to da predvidi. Iako je on zvanično rekao da ulazimo u izbornu godinu, da će uskoro biti izbori raspisani, pa govori o tim zakonskim regulativama, koliko će šta da se čeka i tako dalje, ipak izgleda da debakl itekako pokazuje se na svim stranama i da definitivno Aleksandar Vučić nije više ono što je nekada bio. Prvi dokaz je onaj veliki skup koji se desio 18. novembra. Ne sjećate se? Pa da, moram da vam kažem da je 1.11.2025. godine obeleženo tačno godinu dana od pada nastrešnice u Novom Sadu, gde je bio veličanstven skup, gde su se ljudi sakupili i odali počast žrtvama koji su nastradale zbog korupcije, kriminala i raznih drugih malverzacija koje se dešavaju unutar države, gde je upleten ceo državni vrh i naravno njihovi kompanjoni. Međutim, što je jako interesantno, predsjednik je najavljivao da će samo 2 nedelje posle toga veličanstvenog skupa on napraviti skup iskrene i časne Srbije. Do dan danas taj skup se nije ni desio. Veliki debakl Aleksandra Vučića. Kažu da su nemiri unutar samoga SNS-a sve veći, da su pritisci spoljni sve veći upravo na Aleksandra Vučića i da su polako već počeli neki ljudi da se pakuju i da beže iz države, poput Nikole Selakovića, koji je itekako otišao. Takođe, kažu da će mnogi još otići, pored Aleksandra Šapića i svih onih ostalih koji su učinili zlo građanima Republike Srbije. I Aleksandar Vučić, gle čuda, probao je na svim frontovima da uradi sve kako bi doveo ljude za Novi Sad i napravio veličanstven skup. Međutim, rekli su mu da je malo previše, jer previše ljudi se dovozi iz Republike Srpske, iz Bosne i Hercegovine, takođe i da je mnogo ljudi trenutno ogorčeno na vlast Aleksandra Vučića i da taj skup ne bi baš bio dobar, jer trenutno se Srbija nalazi u teškoj situaciji. Niko više ne veruje Aleksandru Vučiću, niko više ne veruje njegovoj politici i definitivno se nalazi u ozbiljnom problemu. Toga je svestan i on. Pogledajte samo njegovo ponašanje, pogledajte tu bahatost. Više ni njegovi narodni poslanici u Skupštini ne govore za sebe da su neko ko je neuništiv, da će oni ići napred. I tekako su i oni svesni da dolazi svemu ovome kraj. I nikome nije milo. Svi Vučića podižu nebesa, govore da on najbolji, najjači, a jedva su dobili u Mionici izbore, jedva su dobili u nekome Zaječaru, dobijaju neke izbore u Kosjeriću, bukvalno na napumpane mišiće, kupovinom glasova, malverzacijama, laži. I definitivno ovo sa NIS-om je uništilo političku karijeru Aleksandra Vučića. Međutim, nije samo to sa NIS-em. Morate da znate da Aleksandra Vučića već duže vreme čeka i Trump, pogotovo posle ovih skandala koji su se desili, jer njemu je od početka jasno ko je Aleksandar Vučić. Iako možda nama nije bilo jasno, Trumpu je jasno onoga momenta kada je Aleksandar Vučić tvrdio da je potpisao sa Republikom Kosovo, kako on kaže, sa Amerikom, sam sporazum da će Kosovo itekako voditi računa šta će raditi. Nažalost, ipak ispalo je da je sve laž i manipulacija, da je Vučić potpisao direktno sa Republikom Kosovo sporazum o saradnji, o boljim političkim odnosima, o boljoj situaciji itd. Da je Amerika bila samo posrednik. I to je slagao svoj narod. Također nije samo to. Mnoge stvari, pored toga što je on uradio, bile su već sumnjive Donaldu Trumpu, gde je on predstavljao sebe kao večitog lidera, čoveka koga vole svi, koga svi tapšu po ramenu, da ne može ništa da prođe bez njega. Na kraju sada vidimo da uopšte to nije istina i da u stvari Vučića svi izbegavaju. Zbog toga zato što upravo je to on sam sebi priredio i uradio. Rusi trenutno također se isto ponašaju loše prema njemu, zato što su Rusi ukapirali šta on radi i kako u stvari uništava Srbiju. I definitivno sada Rusi su uvukli Aleksandra Vučića u nerešiv problem gde Rusi ne žele da prodaju svoj udeo akcija u NIS-u, u naftnoj industriji Srbije, pod rukovodstvom Gazproma, gde jednostavno traže od Srbije da Srbija nema pravo da nacionalizuje NIS,
ali da mora da proda ga nekoj trećoj kompaniji, gde će opet Srbija biti u problemu. Naravno, mnogi će od vas reći, pa to nam rade Rusi, to uopšte nije dobro. Pa slušavši ono što govori Putin i Marija Zaharova i samo razumevši ono što u stvari oni pokušavaju da nam objasne, moramo shvatiti da je naš predsjednik umislio da se igra u jednom ruku rečeno, nažalost, Boga, Bože mi oprosti, i da je čovek koji može sve. Da prodaje oružje u Ukrajini, da snabdeva Ukrajinu oružjem, minobacačima, raznoraznim stvarima i da na kraju to niko neće saznati. Iako se saznalo i za to, i Trump je to saznao i za malverzaciju koju je radio za vreme izbora kad je trebala da pobedi Kamala Harris, inače kandidat Joe Bidena, koja je zamenila Joe Bidena, gde nije pobedila Kamala Harris, zato što je Elon Musk uspeo da blokira softver koji je lažirao same elections ili ti njihove izbore, gde je superkompjuter bio prijavljen upravo u Beogradu i on je 2020. godine skinuo Donalda Trumpa sa vlasti. I isto to je pokušano da se uradi 2024. godine, upravo je to pokušao da uradi Aleksandar Vučić sa svojim ljudima. I sada pokušao da bude dobar sa Trumpom, pokušavao je više puta da uđe na sumnjive načine, samo kako bi razgovarao sa Trumpom, lagao naciju da mu nije dobro, da je hitno prebačen, zato što je Trump ukapirao ko je i šta je. I da će biti krivično gonjen i da će odgovarati za sve ono što je uradio upravo Donaldu Trumpu. Kao što možete da vidite, klupko se polako odmotava, sve se polako saznaje, ništa ne može večito da se krije. Ali je interesantno da mi u Srbiji još uvek verujemo da ćemo živjeti bolje. Imali smo situaciju gde jedan youtuber govori koliko je loša sama infrastruktura i koliko je loš kvalitet zgrada u Beogradu na vodi, gde i sam živi, gde plaća 2300 evra kiriju, gde mu smrdi kanalizacija, ne dihtuju prozori, hladno je, jako loš kvalitet same gradnje, gde su ljudi iz obaveštene službe došli da mu prete da to ne sme da govori. Zato što je udeo u samom Beogradu na vodi upravo Arapa, takođe samo Bin Zajeda, njegovog dobroga prijatelja, takođe i braće Vučić. I zamislite vi da se to pročuje, da je loša gradnja, da nije kvalitetno napravljeno, da bukvalno u garažama ulazi podzemna voda, da sve smrdi. Zamislite vi samo da se pročuje u tom velelepnom Beogradu na vodi, šta se stvarno dešava, pa niko ne bi plaćao milione za te stanove koji upravo ulaze u, mogu reći slobodno, džep braće Vučić i svega onoga što su oni napravili. Ja sam samo čuo to prvi put u svetu da se kupuje stan u Beogradu na vodi direktno sa kešom. Ko ima još 1.200.000-300.000 eura da odmah kešira, pritom da nije milijarder, milioner, ko bukvalno donese u torbama pare i kaže kupujem stan, to samo u Srbiji može. Ali dobro, u Srbiji se voze i skupocena auta i sve ostalo i Srbija je trenutno najbolja ruta za prenošenje brašna po čitavoj Evropi i tako dalje, upravo koje ide sa Kosova. Imamo po Srbiji krečana koliko hoćemo, samo mi toga nismo svesni. Sam je razrađen taj princip i posao i problem je u tome što o tome ne smeš da pričaš, jer ti u Srbiji kada bi pričao konstantno o tome i pokušavao ljudima da objasniš u kakvom su problemu, šta se dešava i kako rekao manipuliše i laže sa njima, ljudi to ne žele da veruju. A takođe leti ti glava, jer ti pričaš, ugrožavaš posao krimosima, njegovim dilerima, ljudima koji rade za njega, koji ga i štite pre svega, koji su na ulicama. Eto, imate situaciju danas, 5.12.2025. godine, da je cela Grčka blokirana, da su ljudi blokirali ulice, da su blokirali čak granice i da su sve to uradili kako bi se zaštitili od njihovog režima. Ali to isto tako tamo obezbeđuje policija koja nema fantomke, nećete verovati. Samo u Srbiji policija nosi fantomke da im se ne zna lice ko su i šta su. U stvari zato što to nisu policajci. Kažu mi ljudi koji rade u Ministarstvu unutrašnjih poslova da su ljudi uzimali masovno bolovanja jer nisu htjeli da idu na ulice da biju narod, jer nemaju potrebe za time. To je upravo vlast Aleksandra Vučića, vlast korupcije i kriminala. Svo smeće koje je bilo u demokratama, isti su oni koji Vučić definitivno, ali je fazon u tome da svo to smeće je upravo prešlo u SNS. I kako ako vi pljujete po žutima da su vam žuti bili loši, pa znači da vi pljujete po ljudima koji su u vašim redovima trenutno. Sve su uzeli, odradili su neke fascinantne transfere, prebacili ljude i onda nam govore sada kako oni grade istinsku i dobru Srbiju, a prethodno kukaju da su sve ovi prošli sjebali. Govore o problemu NIS-a kao da je NIS problem od juče, a 12 godina, 13 godina si na vlasti. I ti za 13 godina nisi našao shodno rešenje da sedneš i da kažeš Rusima, nebitno je koliko ja volim Rusiju,
I definitivno mogu reći slobodno da uopšte nije onako kao što se predstavlja narodu, da je Rusija, moraš prvo da dođeš ovdje, da vidiš, da živiš, da bi znao šta je Rusija, pre svega, moraš da razumeš šta je ceo taj koncept. I definitivno kada onda slušam šta Vučić priča o Rusiji, šta priča o nekim stvarima i kako nije mogao da nađe rešenje, on je mogao, ali njega rešenje ne zanima. On želi samo da profitira, da stvara svoj lični interes, da narod što više uvali u što veće probleme i onda na kraju da sebe predstavlja kao nekoga ko je neverovatno iskren i častan čovek. A kada se dokažu stvari koje on radi, kako radi, kada za to postoje dokazi koje niko ne može da suzbije, pobije, kao na primjer sad ovaj što je Trump objavio, on se poziva da je sve to veštačka inteligencija, da to njemu neko namješta, da to namjerno neko radi protiv Srbije. U stvari rade svi protiv njega, ne radi niko protiv Srbije. Ali nažalost narod ispašta. I onda kada se pojavi neko, poput mene i drugih ljudi koji hoće na internetu da javno priča o tome, jer iskreno treba pričati o stvarima da bi sprečili ono što se dešava u našem društvu, da bi pomogli jedni drugima, onda dobiješ pretnje, hoće da te ubiju, onda ti šalju sve i svašta, maltretiraju te na granici i tako dalje. To je Srbija, pritisak, kakva sloboda govora, o kakvom slobodi medija oni pričaju. Prate te obaveštane službe čim uđeš u Srbiju i čekaju samo neki mračni ćošak da te neko iznabada, ubije, da ti pusti kuglu u glavu, bukvalno da ispali u tebe i završi. To je njihov princip rada. Ne znam što to ljudima nije jasno. Jer Srbija je postala zemlja kriminala. Mi u Srbiji imamo najveću stopu kriminala u čitavoj Evropi. Jedna Bugarska nam zavidi, Albanija nam zavidi. Zemlje koje su inače poznate po tome da imaju najveću stopu siromaštva i da imaju najviše kriminala. Ali mi smo, kako je došao naš dragi predsjednik, postali ono što nikada nismo. To je najkoruptivnija zemlja u istoriji koja postoji. Izvinjam se, u istoriji Srbije. I onda mi neko kaže, a što se ti toliko boriš i sve to? Pa ja se ne borim samo za sebe. Ja kada snimam ove videoklipove i radim ovo, ja to govorim zbog vas, da biste i vi razumeli u kakvom se problemu mi nalazimo i šta nam se dešava i koliko je bitno da mi jedni druge čuvamo, volimo i da jedni drugima dajemo podršku, da zaustavimo ovu manipulaciju i laž koja se upravo dešava i da probamo da napravimo nešto za nas, za budućnost, da se izborimo protiv ovog sistema, jer ovaj sistem mora da se menja. Ovaj sistem je truo. Kada meni ljudi pričaju o politici, pa znaš kako ti pričaš o politici, pa ti si bio do juče sa Boškom Obradovićem i sve to, okej. Boško je lopov, okej. Daj mi dokaz. Pa znaš, meni su rekli Vučićevi mediji tamo, Boško ima stan sa Đilasom, okej. Boško ima stan sa Đilasom, daj, evo ja prvi, otiću tog Boška, odmah ću podneti javno tužilaštvo i kažem, aj mi dokaže gde je to. Jer nemaju, to su sve manipulacije i laži. To što vam pričaju kako je Milica Zavetnica bila sa Boškom, Boška je htjela da proda i prodala ga. I htjela je da napravi da mi uđemo, da budemo Vučićevi poltroni. Boško to nije hteo, podneo je čovjek ostavku. Boško je nuđeno mesto ministarstva prosvete da Boško bude ministar prosvete, kao što je Milica Zavetnica dobila mesto tamo da bude neko i nešto u vladi, neki ministar, tako isto i Boško nuđeno. S tim da Boško to nije hteo. Koliko god vi smatrali tog Boška lošeg, Đilas je bio politika Aleksandra Vučića koja je poslat da uništi iskrene patriote. To ste valjda ukapirali. Pa onda posle 1 od 5 miliona kada je krenuo to sa Đilasom, tu se ozbiljne pare oprale na konto toga kako bi se zablatile Dveri. Nije da je brani nešto od Dveri, sve piše lepo, otvoreno i iskreno. Takođe, ljudi koji su ubacivani u Dveri su bili opet poltronski ljudi koji su tu došli da rade kako bi za Vučića pravili sistem. Takođe, pored svega toga, ljudi koji su trenutno u Dverima su ljudi koji su izolovani od svega ovoga i ljudi koji ne žele da imaju vezu sa Aleksandrom Vučićem. I to je njima problem. Pa su pokušali preko Milice Zavetnice, preko svega i svačega, samo kako bi sjebali. Ne kažem da je taj Boško savršen, ali za razliku od ovih trenutnih smećara koje imamo, koji sve i svašta rade, on nije bio nikada na vlasti, niti je bio deo vlasti, niti je bilo šta radio. Njegova jedina greška je što se hvatao za pogrešne ljude i što je jednostavno borio se sa njima, radio neku bitku, bukvalno protiv ove trenutne vlasti, gde ova trenutna vlast je te ljude postala da ga unište. I kada je Boško to sve shvatio, razočarao se, čovjek se povukao, jer ne želi da funkcioniše tako kako bi oni želeli. To što neke pričaju Jelički vrt, njegov restoran i tako dalje, kako mu je za to Vučić dao pare. Restoran koji postoji već 16 godina i koji je vlasnik njegova žena. Koji imate onoga Vladimira Savića koji govori kako je on njen
brat od ujaka ili šta već, istina je samo jeste da dolaze iz istoga mesta, da nikakve veze ona nema sa Boškovom ženom, niti bilo kakve veze ima on sa Jelicom, niti bilo šta drugo. Nego jednostavno, samo opet vam pokazujem kolika je tu laž i manipulacija. Taj isti čovjek je do juče pljuvao Vučića, sada je novinar Vladimir Savić na Informeru, do juče je bio obaveštajac koji se borio protiv Vučića, prozivao Vučića i tako dalje. Sad je Vučićev čovjek koji radi za njega. Boško to nije uradio, nisam ni ja niti bilo ko drugi. Tako da ljudi koji mi pričaju kako sam se ja prodao da bi svoju zemlju uništio, namjerno pričao protiv Srbije i sve ostalo, moraju da razmisle malo mozgom. A izgleda problem je razmišljati s mozgom, jer kad vidiš osobu od 33 godine da izađe na internet kao na primjer ja i da priča o tim stvarima, onda ljudi jednostavno ne mogu da dozvole to sebi, jer su oni stariji nego ja i onda pokušavaju da me naprave na budalu, na ludaka, jer ja sam ludak koji želi svima dobro, prvenstveno želim svom detetu dobro, moje dete živi u Srbiji i pre svega želim da svi budemo zajedno. Meni nisu problemi niti Bošnjaci, niti Hrvati, niti Bosanci, kako vi kažete, muslimani, niti bilo ko drugi. Meni ti ljudi nisu problem, niti Albanci, ja nemam problem ni sa kim. Jedini problem koji imam jeste sa sopstvenim narodom koji se podelio i koji zarad nekih svojih ličnih interesa, zbog ucena i svega toga ide na mitinge, proteste, viče Aco, Srbine i tako dalje, a taj Aca Srbin, njegovi ljudi teraju, na primjer, od tog čoveka ženu teraju da sutra zadovolji nekoga na radnom mestu, tamo gde radi u opštini, da bude nečija sekretarica švalerka, da bi opstala na radnom mestu. I mora da ide na -5, 10 napolje, da maše zastavicom, da govori Aco Srbije. To se zove diktatura, ljudi. Samo što vi niste upućeni u te stvari. Ja znam situaciju u mestu Batočina gde je bivši predsjednik u vezi sa ženom koja inače je od njegovog jako dobrog druga. A sve je to urađeno zašto? Zato što je ona bila sekretarica kod njega i zato što sa njime ima super odnos i kako bi ona zadržala svoje radno mesto. Pošto on više nije predsjednik, ona naravno više nije sekretarica. Ali naravno dobila mesto u opštini jer svi su oni iz SNS-a uvezani i povezani. Samo da razumete poentu kako sve to funkcioniše. Jer definitivno morate da razumete da ovaj koncept koji se stvorio u Srbiji nije se stvorio danas. On nije došao preko noći. On već traje 13 godina. I ako nije 13 godina bilo dovoljno da razumete u kakvom se problemu nalazite i iz kakvog problema morate izaći, onda ne znam ljudi šta da vam kažem. Trebam početi svakog dana da vam prikazujem poruke kakve ja sve dobijam i što mi sve ljudi pišu i kako me omalovažavaju, kakve pretnje ja dobijam, kakve pretnje moja porodica dobije, šta se sve dešava. To bre nije normalno. Ja ovaj posao kad radim ga iskreno i od srca. Ne radim ga da bi dobio pare. Ovaj posao koji ja radim novinarstva, slobodno novinarstvo, hvala gospodu Bogu, pa možete proveriti, danas imate te GPT-ove i sve to, pitajte ga da li može da se zarađuje novac od političkih tema na YouTube-u, TikToku, bilo gde. Reći vam samo ne, zato što je takva politika te mreže, nije to moja politika. I onda ljudi meni pričaju, ti si plaćen, pa ne znam samo kako, jer ovi iz Bezbedonosno informativne službe i Agencija za borbu protiv korupcije i kriminala nisu pronašli ni 1 cent na mom računu da sam dobio od nekoga. Niti moja porodica, niti bilo ko. Od koga sam ja to plaćen? I oni su prestali da guraju tu priču, jer i oni su kapirali da nisam plaćen, da ovo radim stvarno zato što imam mnogo velika jaja i zato što me boli kurac, da izvinete na izrazu, šta će meni biti. Samo za čast i dostojanstvo da se izborim, da ovaj narod se konačno složi, da shvatimo da mi nemamo problema ni sa kim. Jedini problem koji mi imamo jesmo sami sa sobom i sa trenutnim razmišljanjem gde mi podržavamo i dižemo budale u vazduhu od političara koji su tu od 90. godina, žive na našoj grbači, jedu kavijer, žive gospodski, a mi smo budale koje sve to plaćamo, ćutimo i trpimo, bojimo se, a šta ja mogu, izgubit ću posao. Baš zbog toga što smo ucenjeni, baš zbog toga smo i došli na ovu situaciju gde se danas sama logika i postojanje nacije Srba smanjuje i gde mi ne postojimo. Umiremo kao nacija zarad toga zato što neko sebe veliča da je veliki Srbin. Hvala svima još jednom koji pratite moj rad. Ja se izvinjam što je klip potrajao dugo. Koliko već niste, ne zaboravite da se pretplatite na kanal, kliknite na to da me subscribe ili priplatite se. Vi koji me pratite na YouTube-u, obavezno ostavite također dole svoj komentar. Vi koji me pratite na TikToku, plus za još ovakvih videoklipova, vaš komentar. A mi se vidimo u sljedećem videoklipu. Do sljedećeg videoklipa, srdačan pozdrav. Ćao!